Imam veliki problem. Pitam se nešto, zašto stariji ljudi ne rastu? Zato što su dovoljno porasli. I oni rastu, isto. Ma, ko sad to zna da sam ja dovoljno porastao? Možda hoću još da rastem? Pa, rastu. Možeš da rasteš dok ne rasteš. Pa da, možda rasteš, ali ne rasteš baš puno. Ne, kažu da kad dođeš neke godine da staneš sa rastom, a da deca rastu. Ne. Do nekih godina. Ne. Pa možeš i ti i dalje da rasteš. Mislim, koja je to godina kad se staje? Čovjek ne može da prestane da raste. Da, ako prestaneš, onda ćeš biti samo takav. Ne moguće da čovjek prestane da raste. Da. A kažu da s godinama posle počinje da se smanjuje? Ste čuli za to? Ne. Postaješ stariji. Pa postaješ stariji, onda kao počinjem da se smanjuje? Pa... Pa... Da, tačno. Ako ne jedeš, počinje da se smanjuje. Dobra, a kosa mi raste? Nije, nego sve jedno. Kosa raste, nokti rastu. Samo prsti ne rastu. Zašto prsti ne rastu ako nokti rastu? Zato što su prsti ništa rastu, kao i... Pa da, vidim ove. Ako ti rasteš, i tvoji prsti rastu. I ruke ti rastu. I ruke rastu. Da, sve ti raste. Je, evo, na primjer, ti si kao dete imao male ruke. Da, sad ti je odjednom porastu. Zato što kada rasteš, kada ti raste jedan deo tijela, raste svaki deo tijela. Da. Bile su ti mnogo mali i vidiš sad kolike su ti. A kako, na primjer, sad kad sam stao sa rastom, ne raste mi samo nos, na primjer. Ili da mi uši samo rastu. A da telo ne raste. Pa raste ti sve odjednom. Ne može samo uši da ti raste. Pa dobro, evo, Nikolina se oči ne rastu. Oči ne rastu? Pa da. Kako, zar nisu sad malo... Samo oči ne rastu. Da, sve ostalo raste. A kako zubi ne izrastu pa budu, na primjer, ono, ko kljove neke da ovde? Ne, oni ne rastu toliko. Oni rastu malo manje, ne rastu dude. I kad ti ispadne zub, on će ti izrasti novi. Da, i raste ti novi, onda kreće i onda raste malo. Ja imam puno starih zuba koje... Ali to ne možeš za jedan da izvadi zub i on odmah se poraste, nego to malo... To puno traje. Dobro, ali ja na primjer nisam zadovoljan koliko sam porastao, komu ja mogu da se žalim? Nikome. Nikome se ne žališ, samo čekaš da ti porasti. Pa, a gde se čeka? Gde to čekamo? Pa čekaš. Čekaš u kući, živeš dok čekaš. Da, jedeš i onda ćeš možda krenuti. Ne, ja što da podnesem neki zahtev, neku molbu, nešto u 4 primjera. Ne. Kako? Pa ko će da razmatra ovaj moj slučaj? Pa... Ajde, kažeš. Moraš... Ako sad ti hoćeš da rastiš, hoću da rastiš. Puno. Puno. E, to tako ne ide. Ne može telo odjednom da si beba, pa za jednu sekundu da porasteš u nekoga koji ima 50 godina. To je nemoguće. Treba duže da se čeka da porasteš. Sad si se rodi i onda kad se malo i porasteš. Trebaš duže da čekaš da bi porastao. Ne treba jedan, to ne može da 5 minuta da ti izrasteš. Trebaš duže da čekaš. Pa čekam, nego mi stomak mi raste. Kako mi stomak raste? Ajde, objasnim to. Pa lepo. Evo Nikolinu da čujem. Zato što puno jedeš. Da. Da. Pa se to vidi, ja? Kad jedeš, onda ti rasteš. Zna. Nije samo kada jedeš. A da li možda da se ono više spava? Kažu, deca rastu kad spavaju, a ovi odrasli manje spavaju. Ne. Kaži, hajde. Pa, na primjer, ti si sad mali i hoćeš još da rasteš. Hoću da rasteš. Pa onda ćeš kraće da živiš, na primjer, od jedne godine do četvrte godine, pa tako prođe jedan dan, ti napuniš 50 godina i za nekoliko dana napuniš 100 pa umreš. To će kratko da traje, to će da traje 2-3 dana. A i propustit ćeš mnoge zanimljive trenutke u svom životu. Pa i to je tačno.
Znači šta da radim, da se pomirim s tim da što čekaš, da čekaš, da čekaš. Da se pomiriš sa tim i da čekaš da bi izrast, da bi porasto. Trebaš ili, malo duže ili, da čekaš, ne, uzmeš, da čekaš 5 minuta pa da porasteš. Trebaš malo više da čekaš. Ja mogu da čekam koliko hoćeš, pa ja sam imam slobodnog vremena da čekam pa da čekam. Kaži. Možeš da moraš da čekaš. Pa čekam. Ili uzmeš, izmeriš, staneš na neki zid, pa povučeš crtu dakle si porasta, pa tako i meriš, i meriš, i meriš. Pa ja sam se merio kao mali, imao sam onu žiraficu. Pa sam se merio. A kad sam prešao žiraficu, ja sad, mislim, šaram ja po zidu, ali grdi me žena, kaže, šta crteš bre ovo po zidu? Ne rasteš više, čoveče, tako mi rekla. Rastiš. Žene kao žene, ne? Kao rastiš. Žene kao žene, ne kaže mi ništa loše da radi. Ne možeš da prestaneš da rastiš. Pa ne znam kako, šta si htjela da kažeš? Ništa. A ništa, digla si ruku pa mi se učinilo da nešto. Viš kako ti ruka porasla, viš? A košarkaši, odbojkaši, rastu do neba. Pa da. Pa kako da? Pa i da ideš tako da porastiš. Jer treba da igram košarku. Ne, trebaš da skačem. Trebaš nešto da radiš i da čekaš, na primjer, ti možeš da kuvaš i to i sve radiš, ali čekaš da porastiš i kad porastiš još uvek rastiš, ne prestaješ. Nema pa kako, znam, ali kao da malo kod mene stalo, nešto se desilo. Kaži. Kaži. Jel ti rastiš? Svi rastu. Pa tebi je lako. Da. Onda kažeš. Ja još uvijek nisam porastila. Kaže, nije rekla. Evo, hoću da kaže. Naprimjer, sada... jel, vidiš kada negdje ideš pa da neki ljudi imaju... naprimjer na licu ili negdje drugde, da imaju nešto ovako brown. Tu malo visoko. Neki stari ljudi. Stari ljudi, dobro. Jel, znaš šta je to? Ne znam šta je to. Mladež. Pa znači... Ja ovdje imam jedan mladež. Dobro, vjerovatno i ja imam, samo nisam sad gledao skoro. I šta to znači? Svaki čovjek ima mladež. Pa onda on raste. Taj mladež? Da. I on raste? Da, vidiš, ja još nisam porastao. Pa, skoro se porastem. Evo, ovo je sada mladež. To je mladež. Dobro. Nešto malo brown. Da, to je malo. I onda će da nekoliko dana... Nije za nekoliko dana. Neće za nekoliko dana da bude olivke. Ja kad jedem čokoladu imam puno tih mladeža po licu. Sve se ovako... Ne! Onda ti se izmazao. Kako sam se izmazao? Pa u čokoladu jer si ovako... Mrvica od čokolade. Nije mladež kad se... Ne! Mladež je kad ti nešto izraste na telo. Dobro, i šta s tim mladežom? I onda moraš da čekaš kad poraste, a kada previše poraste, previše da više ne možeš da trpiš, ti odeš kod doktora i pitaš kada ti možeš da izbaci taj mladež ako može. Ne znam ja da li to može. Dobro, idemo da mozgamo. Ajmo mozgolice, mladež, čokolada nije mladež, nemoj da se mažeš, nego se obriši. Pa i sad kakav problem imam. Koliko problema imamo? Ma ima koliko hoćeš, mali milion. Tri. Mnogo. Četiri. Nemoj da brojiš nego slušaj. Lakše će ti biti, ako ko brojiš možda se zabrojimo pa ne znamo dakle smo stigli. Ćera moja, pojavile su se pegice. Pegice. Znaš što su pegice? Da, znam. Moja mama je imala pegice. To su kao neke tufnice na licu. Tufnice, e to, tufnice. Da, to su pegice. Dobro. To nisu mrvice čokolade, ni keks. Da, samo to za pamti. Da, to ti raste, nisu kao neke mrvice koje si ti sam stavio na sebe. Meni je mama pitala, pošto je mislila da ću da imam ovdje pegice. Me je pitala, ćeš ti možda da imaš pegice? Ja kažem... A to možeš se naručiš, da? Ne, to ti se je odjelo izraste kao pegice. Moja mama imala pegice kao mala i obožavala je. A kako to nastaje? Šta? Pa to ti raste. Pa dobro, raste, ali... Odjelom ti poraste. A što raste tu? Što ne raste, na primjer,
Po ušima, što ne raste po dlanovima, nego baš pa tu. Pa onda neće da se vidi. Pa da, onda neće se vidi. A, da se vide, a? Da, i onda ovdje rastu na obrazima. Pa možda se nekim flomasterom to crta nekom malokicom, a? Ne. Ne. Onda nisu pegice, a? To će moći da... To, to će... A to može se otvare nekim saponom da se te pegice? Ne, ne. Pa to će si... kao mladić koji ne može da se skine. A isto kao mladić? Samo što, to će kada si ma... Kada... To ne može. Si... Mali, da, može, a... to ide kod ženskih osoba. A nemaju dječaci? Ne. I šta bi dao za pegice? E, i onda one tu malo to. Rastu. Da. Nemaju svi ljudi pegice. Da, ovdje i na nosu. Pa onda na nosu. Ovdje. Upa, to je interesantno. Na nosu. I kako to? To je nešto svrbije, to je nešto bolučko. Ne, ne, ne. Malo. To su kao jedne tuknice koje su ovako poređene u... jednu liniju. Nikolina, kako ste meni pegice, nekad vidiš nekog sa pegicama? Jer ti to lepo, to izgleda interesantno, a? Da. Tebi lepo ili njemu lepo? Ili njoj? Ne, ne. A onda i njemu? Pa to lepo izgleda. Jer bi volao da imaš pegice. Moja drugarica ima pegice. Pa što ne nacrtaš? Moja mama ima lepo. Neko molovkica malo sam. Moja drugarica Sofija ima pegice. I do prvog pranja, malo imaš te pegice. Ima nećeš. Ima ovdje po licu. Pegice. Kako nastaju? Pa one ti porastu. Pegice, pa to si mi pegice rekao, to nemaju, to svi, nemaju svi ljudi. Nema. Pegice pa. Imaju neki određeni ljudi. A sad, to su kao male tačkice koje prvo budu male malecke. Pa onda rastu da. I rastu i rastu. Pa kada porastu puno, onda se smanjuju, smanjuju, smanjuju. Ja sam to imao kao mali, ali to nisu rekli pegice, nego su mi rekli da su boginjice. Pa boginjice, to je bolest koju ja imaš na licu. Pa to je bolest. Ja nikad nisam imala bolest, čak i kada sam išla u vrtić, a neki su imali boginje, ja bila pored njih. Znači boginje nisu pegice? Boginje mogu da se zaraze, ali meni je mama vodila da se vakcinišem protiv boginja. Pa ne mogu da dobijem boginje. Dobila sam samo neku vrstu američke boginje. To su bila ovolike i ovolike tačke. I ovolike. To su baš tačketine što se kaže. A jeste čuli za Pipi dugu čarapu? Da! Da. I on ima pegice? Ne, da, on ima pegice na licu. Ja ne znam šta je to. To je crtač i jedna devojčica koja ima pegice na licu i nosi dvije različite čarape. Nosi jednu različite čarape. Ima ovako kikice. Evo kao Dunja. Ima ovako kikice. Dunja ima te kikice. Ima ovakve kikice. Dunja je Pipi duga čarapa. Da. Pa nisam Pipi duga čarapa, nosim dve iste čarape. Nosi iste čarape, to mora biti različite, a dugačke. Tako je. Jesi ti čitala ili gledala Pipi dugu čarapu? Ja nikad nisam videla. Ja gledala. Ja sam gledala Pipi. Malo. Ona te pegice ima te pegice kod nje. Moja drugarica Sofija koja ima pegice, ona je za... Ona se premaskirala u Pipi dugu čarapu, obukla dvije različite čarape i zavezala kikice jer ima pegice kao Pipi duga čarapa. A znači ima, nije crtala? Nije. Nije tačkice stavljala? Sigurno? Nije. Nije. I moja sestra je jednom bila Pipi duga čarapa. Kako to? Pa nije stavljala pegice. A kako sad možemo da utvrdimo da je neko crtao pegice, a da je neko nije crtao? Pa zato što pegice su kao male tačkice. Ako ti nacrtaš tačke, onda će se primijetiti zato što... Pa dobro, žene se šminkaju, šaraju po licu, svašta stavljaju, može da nacrtaju te pegice. Ne. Pa nema svako pegice, ima neko. Evo sad će da nam objasni, kaži. Naprimjer, pitaš... tu osobu, na primjer, vidiš neku zatak i budete prijatelji i svideti se on, na primjer, samo zbog svojih pegica. Tako je, to jeste simpatično. A i sad, možda ti ne znaš, možda on ili ona nemaju, možda ona nema pegice. Da. A to ćeš da primetiš, na primjer... Uvedi me po kiši da malo šetamo pa vidim da se sprale pegice. Nego? Ne, nego... Pitate da odete na bazen, je li tako nešto? Aj, da. Možda se slikate. Slikate se telefonom ili čemu god. I onda imaće određeni red pegica. Ako budu pegice drugačije, znači da nije. Znači da nije, pa da bome. Kaži šta ste dokaz? Možeš da ideš, na primjer, s nekim na bazen. Pa onda kada budete išli na bazen, onda ima da skočiš u bazen i onda će to što si ti crto da ti se skriva. Ako flomasterom crta.
Pa dobro sad, ali moraš da skine na moment. A da li su pegice zarazne? Da li mene može sad moja čera da zarazi pegicom? Ne, to su zabavu kao ja deo tela. To nije nikakva bolest. Znači to je prosto deo tela. Da, to nije nikakva bolest. Idemo na mozganje. Mozgalica, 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 mučkalica. Ne mučkalica, mozgalica.